Porez na imovinu dažbina je koja se može platiti odjednom za celu godinu, ali i na četiri rate. Prva rata plaća se do sredine februara i to je jedna od tema o kojoj razgovaramo u narednim minutima sa Ivanom Malinović, načelnicom Odeljenja za financije grada Pirota. Do kada treba da se plati prva rata poreza? Tako je, rok za uplatu prve kvartalne obaveze za 2024. je 14.2. To je obaveza svim fizičkim i pravnim licima da do tog datuma uplate obavezu koja je iskazana u prošlogodišnjem rešenju za 2023. godinu u onom zadnjem kvartalu, znači to je ta visina poslednjeg kvartala, plaća se sada. Naravno, mogu obveznici, ukoliko su mogućnosti, da plate celokupan godišnji iznos po prošlogodišnjem rešenju na kraju juna i jula meseca, kad dobiju novo rešenje za ovu godinu, platit će razliku u roku od 15 dana. Rekli ste rešenja za ovu godinu, da li su ona već dostavljena ili to tek očekuje? Tek se očekuje taj masovni razrez, bit će rešenje otprilike, planiramo negde juna meseca. Prošle godine smo imali ukupan broj od 23.161 rešenje za fizička lica, što je nešto veći iznos u odnosu na 2022. godinu. Naravno, svake godine težimo da kontrolom poreskih obveznika povećamo broj prijava, odnosno broj objekata koji ulazi u sistem za oporezivanje. Veći broj poreskih obveznika, da li je i povećana cena ove dažbine za 2024. Jeste, mi smo novembra meseca na sednici Skupštine grada doneli odluke koje se tiču poreza na imovinu i utvrdili smo prosečne cene koje se koriste za utvrđivanje poreza, tako da sve zavisi od konkretne kombinacije koju poreski obveznik fizičko lice ima u rešenju, ali generalno to su neka povećanja od 8% do 12% onako za sve obveznike. Kakva je naplata poreza bila do sada? Imate li te podatke? Imamo, naravno, zadovoljni smo naplatom za 2023. Ako posmatramo prethodnu godinu, 2022. bolje je naplata celokupnih prihoda koje administrira lokalna poreska administracija za 7,6%. Ako gledamo samo porez na imovinu od fizičkih lica, veća je naplata za 11,8%, kod pravnih lica je oko 6% veća naplata. Naravno, na to utiču i mere koje smo preduzimali, mere naplate prinudno, tako da smo izdali za fizička lica oko 4.000 opomena je išlo na teren. Naravno, ljudi su odmah reagovali u roku od 5 dana, javljali se kod lokalne poreske administracije, podnosili zahteve za odlaganje plaćanja duga, tako da kažem da smo i tu unapredili proces naplate. Povećava se broj korisnika, povećana je i cena poreza, eto sada rekao ste, a imali povećanja broja onih korisnika koji informacije i rešenje o ovoj dažbini dobiju elektronskim putem, to je novina koja i dalje negde zaživljava, ajde tako da kažemo. Pa tako je, već nekoliko godina stoji ta mogućnost i razne neke usluge preko portala e-uprave, odnosno lokalne poreske administracije LPA GovRS. Negde od ovih 23.000 rešenja koje smo doneli za 23. godinu, 5.000 rešenja je podeljeno elektronskim putem, znači to je PDF koji vam stiže u elektronskom sandučetu, tako da i dalje moramo nekako da podsećamo obveznike da proveravaju nakon juna meseca to elektronsko sanduče gde ih čeka poresko rešenje. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, oko 5.000 rešenja od nešto više od 21.000 dostavlja se u Pirotu elektronskim putem i čuli ste sve veći broj poreskih obveznika iz godine u godinu. Ove godine porez povećan u proseku od 8 do 12% u zavisnosti od kategorije objekta.